Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. I danas radimo video na temu imitacije, treći deo. Vidim da su vam se svidjeli prvi i drugi deo. Ovo je totalna sprednja, sve šala, ovo je neki moj deo. Ja naravno sa ovaj youtuber koji ću imitirati danas obožavam, kao i sve youtuber koje sam ja imitirao. I ne želim nikoga se uvredi u ovom videu, pošto je bio jedan slučaj takav, i želim svima da se izvinim ako se neko bude uvredio, ali eto, samo da kažem da je ovo šala, i želim vam mnogo da se izvinim što nije bilo videa već nedelju dana, ali I'm here. Pa da ja ne dužim više, hajde da pređemo na video. Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Ćao, ja sam Mila, drago mi je. Za današnji video sam spremila... sa 6 youtubera i mi smo hashtag goals i ovo je sa hashtag nemikiliz ili pilicom, tako da sve njihove linkove ću ostaviti u opisu ovog videa jer su oni moji hashtag goals. Zdravo svima i dobrodošli u moj kanal. Danas sam tu sa novim videom, a to će biti novi video serijala Top 12. Danas sam tu sa videom Top 12 kupaćih, ali ja sam odlučila da malo izmenim pravila i odlučila sam da ovo ne bude kupaći, nego Top 12 majici. Pošto ja, nažalost, imam mnogo majici i ne mogu da izvadim Top 12 kao što ste vidjeli u Top 12 knjiga, ja sam odlučila ceo ovaj da vam izvadim. Tako da ću vam na terane pokazati apsolutno sve što se nalazi u mom romanu. Pošto sam ja sad u Engleskoj, kao što svi znate iz mojih vlogova i iz svega što možda vidite na mom kanalu, ja sam donela malo više majici. Naravno, ovo nije ceo moj orman, nemojte to ne mislite. Već sam ja ponela negdje oko 50 majici, pa krenimo. Prva majica je ova majica, ne znam sad tačno kako se zove firma, ali uglavnom odlična, malo mi je veća, ali nema veze za slonove. Tako da, eto, to je moja prva majica. I moja 195. majica je ova. Dakle, 195. majica je ova. Nju ste mogli već da vidite na mom Instagramu, kupila sam je ovdje u Engleskoj, kao što ste mogli da vidite u holu koji ću vam uskoro snimiti. I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribeujete na moj kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao! Zdravo svima i dobrodošli u naš kanal. Danas ćemo da otvorimo vaše poklone sa meetupa u Beogradu, koji je bio 19. augusta i Zija, nažalost, opet nije mogla da dođe jer je imala nekih tehničkih poteškoća, tako da ću vam ja samo pokazati. I prva stvar koju imam kod sebe jeste prazno pakovanje Bim Buzel bombonica. Ne nade, pomozi mi! Nelode, platit ćeš za ovo. Iskoristio sam te, Zija, zarobio sam te dok ne gledaš. Ovo je sad moj kanal, ti ćeš umrati. Ali Nenad, ovo je naš kanal, kanal se zove Nenad i Zija. Ne možeš sad da mi to uradiš. Naravno da mogu. Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi challenge. Prvog challenge. Da, igrat ćemo Zimi, Zami, Zoom da vidimo ko prvi igra. Zimi, Zami, Zoom. Ja prva igram Anđela i u prvu igru imamo nešto jako zanimljivo. Treba ćemo da zavežemo ovu torbu, ovako. Sad ću ja vama to da pokažem. Treba da zavežemo ovako torbu i moćemo da tverkujemo, ne znamo kako ćemo to izvesti, ali mora torba da nam padne. Pa hajde da počnemo. Ja ću prva. Jao,
ovo, Nađa, teško je. Ja ne mogu ovo, ćeš ti da probaš. Ajde. Probaj, meni je mnogo teško. A, Nađa... Nađa je pobedila u ovom challenge-u. I mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Nadam se da su vam se svidjela moja imitacija. Naravno, ovo sam ja napravio da bude malo smešnije. I hvala vam puno na gledanju. Još jedno kažem, ovo je sve bila šala. Ja sve ovo YouTuber obožavam i gledam. I ostavite like-om koji se svidjelo. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!